teško obezbediti kontinuirano snabdevanje tokom čitave godine. Uobičajeni su sezonski deficiti krvi, kako kod nas, tako i u svim drugim zemljama, naravno, kada je sezona godišnjih odmora i kada su veće migracije, odnosno kada su veće putovanja. Takođe, visoke temperature ili niske temperature utiču na odluku naših građana da daju krv, a posebno bih istakla da kada kod nas krene sezona praznika, polovinom decembra do kraja januara, imamo situaciju da je smanjen odziv, leti taj period malo duže traje i zbog toga je neophodno da pripremimo što bolju rezervu. Zbog toga se i sada obraćamo građanima svih krvnih grupa, posebno onih koje su najčešće, to su A i nulta krvna grupa. Pričamo o tome koliko je važno dati krv, ne zato što smo sada ponovo u nekoj akciji, nego zato što akcija ne prestaje. Nema dovoljno zaliha krvi, pogotovo u ovom periodu koji sada nailazi. Ovoga jutra sa nama u studiju primarijus doktorka Olivera Šerbić, da kažemo doktor nauka. Vi ste inače specijalista transfuziologije, ali ste na Institutu za majku i dete i imate priliku da vidite kako to izgleda kada nam je krv najpotrebnija u najstrašnijim okolnostima, to je kada su nam mala deca najugroženija. Doktorka, nikako mi nije lepa tema na koju pričamo, pogotovo sa vama jer radite sa malom decom. Ali kad čovek uđe u Institut za majku i dete i ode na određeno odeljenje gde ne može da ostane imun na osjećanja koja jednostavno se izrode i kod onih koji imaju samo jednu malčicu, trunčicu empatije, ta empatija preraste toliko u velikoj količini da napuni celu sobu. Ne mogu da vas pitam kako se čovek odbrani od toga, ne možete se odbraniti, ne možete da budete imuni na to. Naravno. Evo prvo bih ukratko samo spomenula da smo mi veliki potrošači krvi, da negde godišnje trošimo 3000 jedinica eritrocita, 5000 jedinica trombocita, oko 600 jedinica plazme, da imamo 3 velike intenzivne nege, pedijatrijsku, hirušku, kardiohirušku i mogu reći 4. intenzivna nega je naš sterilni blok. Da smo jedini u Srbiji centar za transplantaciju dece što se tiče kosne srži i perifernih matičnih ćelija, hematopoetskih, i da je taj program stalno u toku i da je veliki problem obezbediti za transplantirane dovoljne količine eritrocita i trombocita koji su nužni dok se kalem ne primi. I ono što mi znamo da će sada biti pun program decembar, januar, dakle mi nestajemo iako su praznici i da će nam trebati krv i u dane praznika da bi podmirili decu, pre svega ovu koja se već leče, onu koja će doći eventualno kao hitni slučajevi usled nekih nesreća ili nešto. Nadamo se da neće. Pa makar i u januaru. Jeste, ali imamo i naše bolesnike koji su na hroničnom režimu transfuzija. To su deca koja od rođenja primaju transfuzije, ne bi preživjela bez transfuzija. Oni dolaze na svake 2-3 nedelje da prime svoje transfuzije. To su plastične anemije, urođene neke dizeritropoetske anemije, teške talasemije, na sreću retke sferocitne anemije, ali žive od transfuzije. Znači, potrebna im celog života nečija pomoć. Ako ne možemo da razmišljamo u pravcu kome bi trebalo sada ovog momenta pomoći i čija krv je danas spasila ovog ili onog, ja mislim da je jako dobro da svako ko razmišlja uopšte da li bi možda mogao da da krv, da razmisli o tome da će za 3 do 6 meseci posle njegovog davanja krvi neki mali čovek protrčati mnogo srećan i tako trčati ceo svoj život. Ono što moram da pitam i doktorku, možete da im objasnite to kroz medicinu? Koliko je dobro za njihovo telo? Da s vremena na vreme istoče neki mililitar ili decilitar krvi? Naravno, to je apsolutno zdravo, ništa nije štetno, humano, jako. Znači, vi ćete spasiti nečiji život, vi ćete doprineti da neko živi bolje. Imamo puno dece, hematonkološko odeljenje 1 i 2 naše je puno. Znači, produžujemo život, pomažemo da lekovi, citostatiti, mogu bolje da se podnesu, suportivna terapija. Znači, veliko hvala svima onima koji su toliko humani. Nemamo veštačku krv, nemamo još uvek zamenika za krv, nije izmišljena prava, nešto što bi moglo adekvatno da zameni. To je najdragoceniji dar koji čovek čoveku može da pruži. Da uzmemo u obzir